Stole, jel možeš da se spustiš dole? Mogu. Stole. Mogu. Stole. Mogu. Stole. Ne. 18 plus, kaj, gasimo snimanje, okej, znači kraj. Neba.com je novo tržište igara sa preko 9000 digitalnih proizvoda sa sve većim interesom za širenje njihove biblioteke, što će biti tačka za sve vaše potrebe za igranjem. Neba.com će vam doneti najtopliju ponudu na tržištu i uz odličan Trustpilot rezultat možete biti sigurni da ćete dobiti vaše igranje i nastaviti bez problema. Neba veruje da se kupac ne treba brinuti da li će kod raditi ili ne. Zato nude 24/7 live podršku da biste otklonili bilo kakve nedoumice oko vaše kupovine. Neba domaćin je masovne prodaje sa popustima i do 70%. Da biste pomogli meni, možete ostvariti tih 73% uz moj Ćira popust od 3%. I pozdrav svima, ovde Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu ćemo raditi reakciju, glas mi puca jebote koji kura, znači radit ćemo reakciju na pesmu koja se zove Sve žene vole. Znači MC Stojan je izbacio novu pesmu pod imenom, kao što sam rekao, malo čas, znači Sve žene vole, Fit Janko, tako da sada ćemo da je poslušamo, da vidimo kakva je pesma, da je ocenimo i da vidimo šta su to oni nama spremili. Inače, tu je košulja za racije, kao što možete da vidite, ali samo ne znam što sam stavio ovaj kačket, brate, znači gubim se maksimalno. Tako da, lajkujte klip obavezno, šerujte, subscribeujte se na kanal, još malo nam fali do 50.000, tako da svi se subscribeujte na kanal, tako da idemo na reakciju, jebi ga. Neke mlade devojčice. Okej, okay. Mogu u početku da vidim da je kvalitetan spot, znači baš kvalitetan spot i unikatan. Jao mama, izgleda da sam probušila gumu. Znate svi na koju gumu mislim, brate. Okej, okej. Okay. Janko sine, treba im pomoć, morat ćemo da pumpamo, okej? Okay. Ovo je fora verovatno kao i Žikine dinastije, ono brate. Ali zbog čega, okej, okay. Zbog čega je ovo zamagljeno ovde, brate, kad se bukvalno vidi, okej. Okay. Ovo smo videli kod Janka na storiju, tako da ono. Inače, zapratite me na Instagramu, Ćira, donje crta, YT. Okej. Okay. Stole? Molim? Pa ja sam mnogo stidljiv momak. Ja ne sam da pridem devojci tako lako. Ne sari! Šta ti brat? Muči sine. Pa ne znam šta žene vole. A ne znam šta žene vole. Šta žene vole? Sad će da ti kaže čika stole. Znači bukvalno baš se i rimuje, ali ne bih rekao baš da Janko ne zna šta žene vole. Tako da, dobar je. Kaže boli je glava, da je umorna sama i da dođem do stana, wow, wow. Kaže da mene zvala, da joj treba masaža moja. Da, kao što sam rekao, spot je i tekako dobar, znači bukvalno 10 od 10 za spot. Baš je i unikatan onako, i uvod u priču, u samu pesmu je onako unikatna, tako da, dobro je, ekstra je. Svakoga dana, yo. Igrala je celu noć. Tražila je samo još. Pasiraj bolje, Janko, brate. Znači, brate, Janko. A sada želi to. Evo, ovako se masira. Lagano, polako i sabijačke. Ne seri, brate. Moj prsi leče bol. Znači, umjesto ti da je sabijaš, razumeš da je... Prsam razbio, brate. Umesto da je malo pritisneš jače, brate, mislim, on je rekao lagano i polako. Pa mislim, ako si muško, brate, onda Janko je radio dobar posao, brate, šta se gubi u estera. Ti si moja misica, očima me gledaš kao lisica, oka nisi sklopila, sa mnom mi se topila. Šta se žene vole? Brat moj, čekaj, moram da vratim. Šta? Brat Janko, Sve žene vole, kada momci idu dole. Sve žene vole,
Sve žene vole kada momci idu dole. Sve žene vole. A najjačiji je deo ovaj, brate. Šta? Kad se razdere, brate, ono njegovo. Kad se razdere. Sve žene vole. Ono njegovo. Sve žene vole kada momci idu dole. Sve žene vole. Pumpaj, pumpaj. Sve žene vole. Ali ja bi za ovo pumpao, brate. Znači, za ovo bi ja pumpao, brate. Samo što ne bi pumpao gumu, brate, pumpao bi nešto drugo. Sve žene vole kada momci idu dole. Stole, jel možeš da se spustiš dole? Mogu. Stole. Mogu. Stole. Mogu. Stole. Ne. 18 plus, kaj, gasimo snimanje. Gasimo snimanje, okej, okay, znači kraj, gasimo snimanje, brate. E sad da vidim da li sam u fokusu. Pa ja sam u fokusu. Znači, 18 plus, gotovo, ne smem više ni da pustim ni ništa, znači, ne znam. Dalje... Možete gledati na Pornhub, ne se. Ali mi ćemo da pustimo. Ne! E, videlo se. A, okej, okay, da će do... A, briše dole, okej, okay, okej. Okay. Mogu, zašto ne bih mogo? Av, ja te volim mnogo. Tu, spuštam se do poda. Bam, posle dva hoda. Mogu, zašto ne bih mogo? Av, ja te volim mnogo. Tu, biraj me. Ali mnogo mi je jako ova scena, brate, kad se spustim. Tu dole, znam, šta se žene vole. Ulala, ulala, ulae. Ulala, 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 ulae. Koliko mi jak deo ovaj ulalalala, ulalalej. Ulala, ulala. Jao, dete moje, samo problem. Ulae, ulala. Brinite ništa, sad ćemo da rešimo problem. Ali ja bih rešio sa njima neki drugi problem koji njih muči. Možda nisu došli zbog auta, možda su došli zbog nekog drugog problema, ali da su došli zbog auta, ja bih rešio i taj drugi problem. Razumete, zabijač? Šta? Najjači deo, brate, šta? Koliko dobro smo, Sve žene vole, kada momci idu dole. Sve žene vole, kada momci idu dole. Sve žene vole, kada momci idu dole. Stole. To bi bilo to što bi jače što se tiče ove reakcije. Znači, baš mi se sviđa pesma. Jako je unikatna i onako dobro su odradili, mislim, samo mi je malo krivo, dobro, okej, okay, što Janko nije repovo pevo u pesmi, ali bilo mi je zanimljivo ovo što je pričao, ono šta, znači, baš je ono bilo brutalno, spot je bio brutalan, dobro se ponašao i Janko i Stojan u spotu, tako da baš su dobro odradili, tako da, ja mislim da su dobar spoj da rade zajedno, tako da, lajkite klip, šerite, subscribeite se na kanal, a mi se vidimo u sledećem klipu. E pos.